Dragi gledalci, dobroveče. Od kako je davnih dana Željko Samardžić započeo karijeru, zahvaljujući svojoj harizmi, kulturnom i džentlmenskom stavu, glasu i autentičnim pesmama, uselio se u brojna ženska srca širom bivše Jugoslavije. Iako je tokom svih tih godina bio i ostao predmet obožavanja mnogih dama i samim tim se našao pred brojnim iskušenjima, svoje srce još pre 4 decenije pevač je poklonio supruzi Maji, bez koje ne bi mogao da zamisli svoj život. Ovo je Željkova priča. Dobrodošli u emisiju Venčanje od A do Da. U nastavku emisije Željko se prisjeća kako je posle njene maturske večeri Maju poveo svojoj kući. Kakvu je ulogu u svemu tome imala njegova baka, a otkriva nam i zašto je pred svadbu supruzi obećao da će kupiti stojadina. Saznajemo kakav kroj venčanica će naredne sezone biti u trendu i kojim detaljima ove jeseni i zime možete oplemeniti vaš dom. Da mu je upravo Maja suđena, Željko je znao kada ju je prvi put ugledao. Nedugo nakon te večeri oboje su odlučili da će ceo život deliti i dobro i zlo. Tako je i dan danas. Ja sam pevao sa mojim bendom u sali ekonomske škole u Mostaru, a ona je bila džak te škole četvrta godina. Jedan njen profesor koji je bio u organizaciji, je bio pored mene i Čičo, ja neku Čičo, da te pitam nešto, ko je ona mala tamo? Kaže, ne treba ti pitat za nju, kaže, to je odlikaš, inače od profesora, čerka i kao, znaš, mene zaintrigirala. A meni bilo interesantno što je čutljiva, što je mirna, nije napadna, nije, znaš, ono, nekako mi se izdvajala tome. I ja odem i neko izvini, ja imam želju da te upoznam. Ništa više, ona se pružila ruku, kaže, ja sam Maja. Ja kažem, drago mi je Maja, ali ne znam zašto, ali te nekako posmatram kao moju buduću suprugu. Kažem, da nije to premalo kao slobodno s vaše strane, ba reko, persiram. Pa reko, ja sam samo iskren, ako voliš iskrene muškarce, onda mi to može samo biti plus. Pa volim, kaže, okej, okay, volim tako, ništa, poznamo se i trebalo mi je vremena da ja to nešto kao oko nje, pa šetanje, pa druženje, pa ovo ponovo da bi, da bi nakon godinu dana pevao njoj na maturskoj večer. I mi smo se već počeli zabavljati. I ja kažem, slušaj, ja sam došao iz vojske, završio sam svoju obavezu, ja imam želju da ti budeš žena moja za ceo život. Ja ti sad nudim, evo, sa mature da ne ideš svojoj kući, ideš mojoj. Ti odluči, ja te ne uslovljavam, ali bi bio srećan. I ona se odluči, i ona pođe sa mnom. I to je bilo malo, znaš kako ono, roditelji, iznenađenje, ovo ono, 10 dana je bilo malo kao gusto, ali moja baba pokojna Jovanka je bila u kući, što ja nisam imao hrabrosti da kažem ocu i majci. Meni je to bilo, znaš, nekako. Otac mi je bio autoritet. Kaže, baba, prepusti meni ti. I baba je bila organizator svega. Rekla je, Snajka, sad sam ću vam raki, evo ono. Mi smo se zabavljali i ja sam nju iznenadio. Ja bih volio tako. Ja rekao, ajde baš da vidim da li je stalo do mene koliko meni do nje. Ona me iznenadila prijatno, ja sam bio najsrećniji na svijetu. I vjeruj mi, ponovo, kad bi sve vratio, ja bi to isto uradio. Jer mi je nekako, kroz ceo život, definitivno žena mog života. Ona je najzaslužnija što imam 3 kćerke, jako fine, vaspitane, koje su ono moj ponos. Mnogo me je bilo strah kad sam došao u Beograd 90. godina sa 3 kćerke u milionski grad. Nije to baš tako lako sa ženskom djecom. Međutim, one su zaista bile onakve kakve su sada, takve su i bile i
kroz taj njihov period odrastanja, adolescencije, nema to. Ponosan sam na svoju ćerku. Njeno veličanstvo venčanica tema je naše naredne priče. U beogradskom salonu Venčanica Dar predstavljeni su nadolazeći trendovi za 2019. godinu. Pa, drage dame, ukoliko krećete u potragu za haljinom u kojoj ćete izgovoriti sudbonosno da, ovo je priča za vas. Povodom obeležavanja 20 godina postojanja, beogradski salon Venčanica Dar priredio je svojevrsnu modnu reviju. Specijalno za ovu priliku spremili smo znači, sve one trendove što će se nositi 2019. I tu prikazujemo znači, brendove koje mi radimo, Cosmobelu, Demetrius iz Milana, kreatora Angelozija, Alessandro Angelozzi Couture i također iz Italije i našu Dar Design proizvodnju gde će moći svi da vide našu celokupnu ponudu. Opet ima za svakoga po nešto, znači tu su prelepe tradicionalne bele princeze, ali ove godine mislim da je poseban akcenat dat na sirene, koje su stvarno nikada lepše i u bojama i u tim specijalnim oblicima, čipkanim rukavima, volanima. Ja mislim da je totalni hit u stvari sada haljina 2 u 1. Vidjet ćete kako je to u stvari predivna sirena koja sa dodatkom suknje koja se stavi dolazi do glamurozne princeze, tako da devojke koje ne znaju otprilike šta da izaberu, da li sirenu ili princezu, mogu da budu spokojne, ovo je model za njih. U salonu Venčanica Dar, koji se nalazi u ulici Maršala Birjuzova 53A, buduće mlade, pored raskošnih venčanica, očekuje kompletan prateći program, koji će popuniti njihov izgled za najvažniji dan. Pa veo stvarno ostaje ipak onako dominantan. Naravno, uz svaku haljinu ide određeni tip vela, ali također devojke daju akcenat i na ukrase za kosu i na poseban nakit. Malo manje su sada u modi rukavice i gledaju da izbjegavaju torbice ili tako nešto. Znači, od opreme najviše ovo za kosu, znači i veo. Povodom jubileja, salon Venčanica Dar rešio je da obraduje buduće mlade. Hteli smo da napravimo jedno iznenađenje, naravno povodom našeg rođendana i prvih 5 devojaka koje se budu javile, koje gledaju vašu emisiju, dobit će specijalan popust od 30% za iznajmljivanje modela, bilo kog, da li je to nova kolekcija ili je to neka po njihovom izboru haljina. Mi smo to sve, pošto su bile okolnosti takve, otišli smo sa našim kumovima, tamo se venčali kod matičara, obavili sve, otišli na jedno putovanje u Dubrovnik 3-4 dana, vratili se i nismo imali uopšte svadbu. Ja sam ja rekao, kad budem imali 50 godina braka, pošto mi je 40, rekao daj da napravimo tu svadbu koju nikad nismo pravili, tako da ćemo najvjerovatnije ako doživimo. Ja se nadam da će najjednostavnije, ono, ništa skromno, nije se tada ni imalo da bi mada sam je malo slagao, ja sam je rekao, mada je pitala da li imam ništa novca, ja kažem, imam, pa kao koliko je sad javno, pa rekao, možemo kupiti jednog stojadina, taj stojadin bio, pa kao, onda kaže, kad ćemo kupiti stojadina, sad čekaj malo. Da, odmah je ona prešla kod mene kući. Ja se sjećam da sam ja najsrećniji na svijetu bio. Da sam non stop fotoaparat nosio i non stop sam je slikao. Imam jednu predivnu fotografiju, crno-belu. Uslikao sam je u Gradac na moru. Išli smo, pošto je to blizu Mostara je more. Išli smo dole i ona je imala na sebi neku pelerinu. Pošto je već bila u drugom stanju sa mojom najstarijom čerkom Sanjom. Moja Sanja je 78. godište, a to je bilo recimo 78. godine. I pored mora je stajala, ja sam iz profila, tako divna fotografija, na to sam, pošto sam se bavio fotografijom, to me i uvijek joj kaže, gledaj kako sam se sjetio, kažem Sanja, ovo si ti u stomaku.
to je lepo uspomene. Slike su uspomene zaista. Veliki broj posetilaca i ove godine našao se na Beogradskom sajmu nameštaja, a među njima i mnogi novopečeni mladenci, kao i parovi koji upravo započinju zajednički život. Obilazeći sajem, mi smo posebnu pažnju obratili na detalje, jer kako bi vaša kuća postala i dom, upravo tim detaljima treba oplemeniti životni prostor. Pažnju brojnih posetilaca sajma nameštaja i ove godine privukao je štand na kome se predstavio Soleado, firma specijalizovana za kvalitetne, luksuzne i savršene posteljine, prekrivače i peškire. Upravo Soleado će vam pomoći da kreirate lepe i intimne trenutke u okviru vašeg doma i pobegnete od užurbane svakodnevice u svet toplih boja i nežne teksture. Soleado se drugu godinu za redom predstavlja na Beogradskom sajmu nameštaja. Sada već utabanim stazama, mnogo sigurniji i spremniji se predstavljamo ove godine. Stalnim osluškivanjem želja naših kupaca u našoj radionici rađaju se čarobne ideje za izradu svečanih stolnjaka, kvalitetnih posteljina sa pažljivo odabranom čipkom, posteljina za sva četiri godišnja doba. Tu su i organi od pamučnog satena, jastuci od gušćeg perja, kao i jastuci od heljinih ljuspica, čije su svojstva blagotvorna. Takođe, posteljina i prekrivači u kombinaciji bambusa i pamučnog satena u prelepim pastelnim bojama. Bambus je aktuelan kako zbog svoje mekane strukture i finoća tkanja, tako i zbog svojih prirodnih antialergijskih i antistatičnih svojstava. Novina u našoj ponudi su kuglice za kupanje i ručno rađeni sapuni od prirodnih biljnih ulja, koji već na prvi pogled oduševljavaju svojim izgledom i mirisom. Moramo da napomenemo da smo ponosni na saradnju sa poznatim ruskim proizvođačem nameštaja Trija. Njihov kvalitetni nameštaj sa dodatkom našeg kućnog tekstila je dobitna kombinacija za svaki dom. U našim maloprodajama uvek se možete osloniti na pomoć naših ljubaznih prodavaca, bilo da je u pitanju odabir poklona za vama drage osobe ili uklapanje naših proizvoda u vaše enterijere. Posteljine, prekrivači i peškiri koje do sada niste mogli da vidite na našem tržištu, sada su dostupni zahvaljujući Soleadu, a celokupnu ponudu možete pogledati na sajtu www.soleado.rs. Ja sam imao želju da imam mnogo dece, da mi bude kuća puna. Kad mi se rodila Sanja, posle nekih 3 godine, imali smo tu tragediju porodičnu. Meni je sin umro od 3,5 meseca. Dobio splet creva i tako sam se radovao tom detetu, ne mogu to opisati. Možda sam se previše radovao. Rekao sam, nekad i nije dobro preterivati, ni u čemu. I kad je on umro, to je za nas bilo ono grozno. Maja dan danas na taj datum uvek je ono nekako drugačije. Meni već kao muškarcu drugačije. I posle toga mi se rodila srednja kćerka 83. godine, Daniela. I nekako je sve bilo lepše. Da bi 90. godine dobili Minju, koja je moja najmlađa čerka i koja je negde moj talenat i nasledila. I onda smo ja i ona krili od dece. Nismo hteli da opterećemo ni sebe, ni da su imale brata, recimo. Znaš. Ali to je priča koja je negde u našim glavama uvek prisutna. Znaš, uvek. Ja imam u svojoj familiji, široj porodici, od mojih rođaka, decu koji su vrsnici bili sa tim mojim pokojnim sinom, i kad god ih vidim, to me nekako podsjeti. Tako da, to je tužni deo priče, ali ostalo je sve veselo. Sem tog rata prokleto koji se nije desio samo meni, nego svim ljudima sa tih prostora, nažalost. Maja i Željko imaju 3 ćerke, Sanju, Danielu i Minju.
a na pitanje kako je živeti u kući punoj žena, harizmatični pevač sa osmehom kaže da se rezultat vidi na njemu, jer je uvek lepo sređen, opeglan, izglancan, ali i privilegovan kada je reč o kućnim poslovima. Svi su blizu, znaš, imaju svoje stanove, svoje porodice, ali su tu blizu i često smo na zajedničkom ručku, što mi godi. Ja volim kad su mi deca tu blizu mene i nekako sam najsrećniji kad mi unuci dolaze što češće i volim ih sve. Imam dva unuka, Luka je stariji, ima 13 godina, on se preziva Pecen, Aleksa Obradović ima 12 godina i malu Ninu Obradović koja je pošla, đak prvačić pošla u ovaj prvi razred, 7 godina. Prema rečima Željkove supruge Maje, on se po mnogo čemu razlikovao od momaka koji su joj u to doba prijelazili ili pokušavali da joj priđu. Bio je šarmantan i znao kako da učini da svaki trenutak u njegovoj blizini bude interesantan i poseban. Pa ona je bila baš ta majka koja je negde sklanjala decu i sebe od kompletnog tog vrtloga, tog događaja, jer za mene je to bio neopisiv događaj, znaš. Mogu misliti kako je to tim mladim ljudima kojima se desi karijera preko noći. Tako se meni u 40-im sreća, ali se desila u 40-im, pa sam bio ono na zemlji. Govorio sam svojim prijateljima, ako vidite neki moj pogrešan korak, uštinite me. Mislim, to je sasvim moguće, znaš. Izgubiš malo kompas i dešavati se. Ja se sjećam Marini Tuca koji sam se poveravao uvek. Kaže, makice, sam mi ste rekao, idem kres Mihajlove, prilaze mi devojke mlade, lepe, mole da se slikaju sa mnom, da im potpišem. Jak stanem pred ogledalom, rekao, šta su u meni našla? Kaže me, našla sam ja pesmu u grlicu, šta si to u meni našla? Eto. Tako da, iz tih nekih životnih priča i lepih priča i nastaju lepe pesme. Pa nije to lako ni jednoj supruzi, ni jednoj. Meni je recimo najteže padalo moja Minja, koja je 90. godište, ovaj, bila je beba, u vrtić ide ono i vidi tatu uglavnom na televiziji. Jer ja sam bio svaki dan na poslu. Non stop sam putovao, jer sam morao da ih vratim u život. Jer mi smo u Beogradu krenuli od nule. Morao sam da im obezbedim krov nad glavom. Nismo imali ništa. I sad se osjećam nekako prema njoj najslabiji, jer želim da joj nadoknadim sve te godine koje me negde nije imala kad sam je bio možda najpotrebniji. Tako da sam slab na nju. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Salon Venčanica Dar. U samom centru grada naše ljubazno osoblje pomoći će vam da ostvarite vaše snove. Očekuju vas venčanice ekskluzivnih italijanskih brendova Demetrios, Cosmobella i Alessandro Angelozzi, kao i dizajnerske venčanice skrojene po vašem ukusu i želji. Dobrodošli na mesto gde čarolija počinje. Salon Venčanica Dar. Novi dozini modeli, premium Kikinda i premium Klasik. Klizno letvanje. 12,5 u kvadratu. Najzlat su moji. Majster živo! Kod mene je original. Alo čoveče, pusti mi crep. To sam ja, živa. Majster živa, tvoj živa. Hajde, pusti me da završim danas. Doza Marković. Prva enciklopedija koja omogućava mališanima da otkriju neverovatni svet dinosaurusa. Upoznaj Torosaurusa, Mononikusa i mnoge druge. La Rus enciklopedija za mališane. Dinosaurusi. Laguna. 20 godina sa vama. Na ideju da počne da pravi saksije, Mirjana je došla sasvim spontano, kada su joj zatrebale saksije koje će biti drugačije od onih koje je pronalazila u radnjama.
Njen talenat za grnčariju i keramiku učinio je svoje i tako je nastao brend Glinka. Glinka saksije se prave vrlo zahtevnom tehnikom oblikovanja gline na točku. Nakon toga sledi sušenje, onda ide pečenje i ceo taj proces traje možda negde oko nedelju dana. Nakon toga sledi farbanje i ta neka finalna obrada, impregnacija saksije. Tako da za jednu saksiju prosečan period je oko 10 dana. Za sad imamo dve vrste dimenzija. Imamo prešnik 18 cm i 25, ali uskoro širimo asortiman. A što se tiče boja, ne postoji nikakva pravila. Ja tražim inspiraciju svakodnevno kada prođem pa vidim nešto. Onda trudim se da pratim taj neki aktuelni trend i trudim se da sve radim ekološkim bojama. Tako da imamo, za sad nam je asortiman i boje su nam prilagodljive za razne interijere. Sad uskoro izbacujemo novogodišnju kolekciju, tako da će ovaj biti, Glinka saksija će biti divan poklon za novogodišnje praznike. Prilikom izrade saksija, Mirjana zapravo stvara prava mala remek dela koja će se, zahvaljujući savršenim kombinacijama boja, lako uklopiti i u vaš životni ili radni prostor. Meni se pokazala kao najprodavanija možda ova zelena i prosto pratim taj skandinavski trend, pratim da držim se neke jednostavnosti, tih geometrijskih oblika, da prosto imam nešto po čemu je Glinka prepoznatljiva. A opet sa druge strane imamo i taj malo industrijski dizajn, to nam je u nekom planu, pastelne boje, tako da ima za sve, svaka Glinka nađe svoj put do svog interijera. A kada je reč o saksijama u novogodišnjem ruhu, one će biti nešto sasvim posebno, što ih čini idealnim prazničnim poklonom. Pa imat ćemo sigurno neke elemente zlatne, srebrne, onako bit će sigurno malo elegantnije i novogodišnje. Celokupna Glinka ponuda uskoro će biti dostupna i na sajtu, a do tada ih pratite na njihovom Instagram profilu. S obzirom na to da pravu svadbenu proslavu nisu imali, Samardžići se raduju zlatnoj svadbi koju će sigurno obeležiti, a do tada svakoj novoj godišnjici zajedno se raduju i proslavljaju je. Ja to obeležavam, ali u krugu porodice. Ja ne spadam u red ljudi koji vole da se eksponiraju na bilo koji način. Meni je to, ne znam. Meni to ne treba, znaš. I, znaš kakva su moja, su deca vaspitana, tako moja daca, recimo, ode na takmičenje u LA, ona je odlična frizerka. I donese mi, pored svih onih mojih Oscara, donese mi Oscar na kome piše najbolji tata, znaš. Tako, te sitnice i te stvari su meni velike, ja to poštem, uvažam i trudim se da im budem pravi otac, dok god sam živ. Brak je obaveza, brak je obaveza, da li ste mladi ili stari, isto vas čeka. To je obaveza velika i deca su obaveza. Pazi, ja sam mislio kad se udaju da će sve to da prestane. Postalo je još veća obaveza. Želim da mi unuci rastu srećno, razumeš? Tako da morate da ono, mislim, ono što gradite, najlepše je da pokrijete krovom i da čuvate. Srušiti je lako, sve se sruši za čas. Malo fleksibilnosti, tolerancije, jednog prema drugom i živite. Bila je ovo Željkova priča. Od A do Da. Ja se nadam da ste uživali, a ako ste nešto propustili, onda posetite naš YouTube kanal Venčanje od A do Da, na kome vas očekuju sve dosadašnje emisije. Na samom kraju se zahvaljujem hotelu Heritage i studiju Lepote Wizard za frizuru i šminku, a posebno Bojani Dereti. Mi se vidimo za 7 dana na isto mesto u isto vreme. Prijetno!